Sneg se naglo otopio. Vidimo da je ovde ovaj deo u Poljskoj Rožani poplavlja nekoliko kuća. Koliko vidim da iz podruma verovatno vodu izvlačite iz dvorišta. Da. Otkud je sad ova voda odavde? Pa voda je do sad bila, ali pošto su sa autoputa uključili svu vodu u taj kanal. To možete gore da snimite da vidite gde. I sad sva voda dolazi i ne može da primi postojeći kanal. To znači da je voda preusmerena? Preusmerena voda u ovaj kanal? Zbog gradova... Da, uključena je. Znači, sve se sliva u ovaj postojeći kanal. Ne može da primi, onda se razlije po njivama s leve i desne strane i onda ide pravo kod nas. Ima li u podrumima voda? Kod brata je ušla u podrumu, kod mene za malo. Sprečali smo. Išli smo gore, ručno smo kopali da iz njiva da idu u kanal, da ne bi došlo još. Da li su i štaba intervenisali, i štaba za vanredne situacije? Dolazili su iz mesne zajednice, zvali su krizni štab, bio je u obilasku, ali čekamo pumpe još uvek. Ništa nije stiglo. Malo čas ste mi rekli da je ovaj mostić problem i gde je voda sa autoputa, znači gde su napravljeni propusti za vodu, praktično usmereno u dvorište i u njive ovog čoveka. Je to taj problematični, jedan od tih problematičnih ispusta? Ispusta, da. Ovo je mesto gde je skupljena sva voda sa petlje Pirot istok. Znači, ceo ovaj amfiteatar je, koridor je lepo uredio, dovukao vodu, sredio svoje i doveo čoveku ispred kapiju, evo, dovde. Ovde se sve završava. Dalje nema gde. Znači, čoveku u podrumu, garažu ili gde već. Još i sad nije bila toliko bujična voda, nije bila od ova. Inače, kad padne kiša, to bude još izraženije. Ja ću malo okrenem kameru i to se jasno vidi. Da, evo gde je, i pored kuće i ovo, znači ne može. To nerešeno ostaje, ne znamo da, kad se jednom problem preskoči, više se nikad ne vraćaju na njega. Da li su vaši iz mesne zajednice intervenisali? Da, mislim da je mesna zajednica kompletno dostavila dokumentaciju sa svim problematičnim mestima na teritoriji Poljske Ržane. I da, međutim, koliko čujem da nisu imali razumevanja, da su iz kriznog štaba to prebacili u odelenje za poljoprivredu i kaže to sad u nečijoj fioci stoji.